Poznati hroničar Zemuna Branko Najhold zadužio je svoje sugrađane mnogostruko. Rodnom Zemunu posvetio je preko 40 knjiga i oko 100 članaka koji govore o istoriji ovog kraja grada. Posvećeno se bavi i arheologijom, pa je i u toj oblasti objavio nekoliko značajnih knjiga i članaka koji su veoma visoko kotirani i u stručnim krugovima. Pravi erudita, kakav se danas retko sreće, odlično poznaje i afričku umetnost i ima vrednu kolekciju umetničkih predmeta iz ove zemlje. Veoma je aktivan i u kulturnom i javnom životu Zemuna i već gotovo 2 decenije sa izuzetnim uspehom vodi i čuveni Zemunski međunarodni salon karikature, čiji je i osnivač. Njegova priča ovom prilikom počinje na Zemunskom groblju, gde počinje i istorija Zemuna. Pošto su se porodice Brankovih roditelja doselile u Zemun pre više od 2 veka, tu počivaju mnogi njegovi preci, ali i mnogi drugi znani i neznani Zemunci. Ovo je Zemunsko groblje, to je jedno od najstarijih večnih prebivališta na teritoriji prestonice. Tu ljudi koji znaju malo istoriju Zemuna mogu da nađu jako puno poznatih ljudi koji su živeli u Zemunu i dali veliki doprinos Zemuna od, ajde kažem, od poznatog našeg gradonačelnika, pisca i slikara dr. Pere Markovića pa do Ljube Zemunca. Svi oni leže ovde. Međutim, groblje nije samo kraj, kako se često tumači. U zemunskom slučaju ono je i početak. Početak čega? Početak jednog grada koji je ovde zasnovan upravo na prostoru ovog groblja, znači od kule do groblja na ovoj teritoriji, na ovom području je niklo prvo naselje Zemunsko, odnosno Zemunsko, ajde da kažem, na teritoriji Zemuna, još u Neolitu, znači pre negde oko 7000 godina ili oko 5000 godina pre naše ere. Deo groblja gde smo se našli sa Brankom zove se katoličkim, iako zapravo već odavno nema podele grobnih mesta po veroispovesti. Uputili smo se ka lesnoj zaravni na kojoj se nalazi pravoslavno groblje, čiji naziv iz spomenutih razloga u novije vreme takođe ima samo istorijski značaj. Rastresito tkivo lesne zaravni krije ostatke prvih zemunskih naseobina starih nekoliko hiljada godina. Na ovom lasnom odseku između katoličkog i pravoslavnog groblja i dalje mogu da se nađu tragovi tog najstarijeg naselja koje je niklo na teritoriji Zemuna. Tu čak na pojedinim mestima može da se vide spaljeni podovi, eto ovde na primer, mogu da se vide spaljeni podovi neolitskih kuća, a čovek kad ovde malo više začeprka, osim kosti u kojoj se vide da vire, može da se nađe i neolitska keramika i keramika uopšte iz praistorije koja je zaostala ovde. Evo, sad ću ja da začeprkam malo. I našao sam jedan komad praistorijske keramike. Naravno, šalim se, pošto ponao sam ga od kuće, to je jedan od mnogobrojnih komada koji sam ja ovde išće preko, ne možete to baš tako lako naći, ko što sam ga ja izvadio. Ali u svakom slučaju, šteta je što ovo nije arheološki istraženo. Naravno, ne treba preterivati, ovo je groblje. Groblje se je ovde zasnovano još u 18. veku, kad o arheologiji niko nije mario i nije ni moglo da se dobro ispita arheološki, ali u svakom slučaju mogli su neki radovi da se izvedu, da se makar malo osvetli ta najranija istorija Zemuna. Iza mene se nalazi grobljanski zid. Sad, mnogi Zemunci misle da je to pravljeno upravo zbog groblja. Ne, to je gradski zid. Zemun je nekada se završavao ovde kod ovog zida. Sa druge strane su bila polja i posle je zasnovano groblje. Naravno, prvobitni zid je bio od palisada drvenih, a negde u prvoj polovini 19. veka je podignut ovaj
zid od cigala sa puškarnicama. Međutim, vrlo brzo se shvatilo da on nema neku praktičnu svrhu, jer odnosi sa Turskom, koja je bila sa druge strane reke, su se smirili i nije više postojala nikakva ratna opasnost. Tako da je većina tih zidova koji su opasivali ceo Zemun, znači ne samo ovo, ovo je bio jedan segment zida zemunskog utvrđenja, oni su porušeni. E sad, ovo je jedan od retkih zidova koji je još ostao i ostao je onaj takozvani kontumatski zid kod bolnice u Vrtlarskoj ulici. On je sačuvan tako dužini od, ne znam, 10, 15, 20 metara, a svi ostali ti bedemi su porušeni. Nažalost, ovo nije ni obeleženo, niko to nije stavio tablu, ali to je jedna slika našeg opšteg nemara koja se dešava i na samom groblju. U ranijim vremenima pogotovo jako se malo pazilo na to čiji se grobovi preoravaju, tako da je dosta grobova zaslužnih Zemunaca, ljudi koji su nešto značili u zemunskoj istoriji, su preorani i nema nikakvog pomena više o njima. Zna se da su tu sahranjeni, ali apsolutno ne postoji. Ja ću reći samo jedan primjer. Otac Isidora Sekulić, koji je bio gradski kapetan u Zemunu, znači i on sam po sebi je imao neku značajnu ulogu u istoriji Zemuna, a o Isidori da ne govorim, koja je provela mladost i detinjstvo i mladost u Zemunu, koja je tu dolazila i gde je obilazila grob očev i naravno tu je i rođena ideja za njenu čuvenu kroniku Palanačkog groblja. To više ne postoji. Znači, jedna nebriga koja je mogla da se spreči vrlo lako. Na gardošu ništa novo, kaldrma još uvek ista. I kula još uvek stoji, ponosito, mirna, čista. Prošetali smo i do gardoške milenijumske kule, koju mnogi pogrešno nazivaju kulom Sibinjanin Janka, baš kao i ostatke srednjovekovne tvrđave koje je okružuju. Branko nam je rekao nešto najpre o srednjovekovnoj tvrđavi, od koje je ostao tek po neki temelj i zid. Ja to zovem zemunska srednjovekovna kula. Da. Može da se zove zemunska kula. Mada ovo, kula je zapravo ovo, a ovi bedemi, to su ostaci tvrđave. Znači, mogla bi da se zove zemunska srednjovekovna tvrđava. Ona jeste iz 14. veka. Ne zna se tačno ko je sagradio kulu. Ima, to su naš arheolog Zemunka, pokojna, nažalost, Dana Dimitrijević je nešto istraživala. Ona je našla da je to Vlastelin Poturičić koji je sazidao, ali ta istraživanja nisu još provedena do kraja. U svakom slučaju jeste ona iz 14. veka i slične kule su podizane duž cele granice, odnosno duž Dunava, koje je trebao da predstavlja granicu i neki odbrambeni bedem prema Turcima koji su u to vreme bili u ekspanziji. Kula Sibinjan Janka i kula Janoša Hunjadija nije uopšte adekvatan na naziv. To je nešto što su Zemunci izmislili. Jeste Janoš Hunjadi boravio ovde. Jeste rukovodio odbranom Beograda sa ovog mesta. Tu je bila tvrđava. To su ovi ostaci, i to je najstarije što je sačuvano u Zemunu, ovi bedemi te male kule koja je nekih 30 puta 30 metara sa bastionima na uglovima. Janoš Hunjadi je tu i umro 1456. godine prilikom opsade Beograda. On je uspeo da odbije tursku opsadu Beograda, ali je celu vojsku zahvatila kuga i između ostalog i on podlegao toj bolesti. Znači, kula je iz 14. veka i međutim, ona se nikad nije zvala. Zemunci zovu kula Sibinjanin Janka, pogrešno da opet kažem, ovo zdanje koje je iza mene, a to se zapravo radi o milenijumskom spomeniku. Znači, Mađari su 1896. godine podigli u 7 gradova, naravno u centru Budimpešte, i još 6 gradova na nekim krajnjim tačkama njihovog tadašnjeg prostiranja, spomenike
koji su trebali da obeleže 1000 godina prisustva Mađara u Panoniji i 1000 godina njihovog kraljevstva. Jako je zanimljivo da osim tog spomenika koji se nalazi u samom centru Budimpešte i koji je monumentalan, on još uvek stoji, stoji ova Zemunska kula. Nijedna onih ostalih pet je spomenika su svi srušeni. Na gardošu sunco kreti, cvatu kao žuta luna. I sad moje srce lepi. Zemunska milenijumska kula, za razliku od ostale četiri rasute po obodima nekadašnje Austro-Ugarske, nije srušena nakon raspada ovog carstva. Šta više, postala je simbol Zemuna. Međutim, uprkos nastojanjima pojedinih zemunskih umetnika i ugostitelja, dugo je bila bez pravog sadržaja. Tek u novije vreme poznati zemunski umetnički fotograf Đorđe Čubrilo uspeo je da oživi ovo zdanje na pravi način i privuče brojne posetioce, kaže naš sagovornik. Sa nama je podelio još jednu priču i o gardoškoj srednjovekovnoj tvrđavi, ali ovog puta iz lične istorije. Upravo ovaj segment starog utvrđenja je, hajde da kažem, značajan. Tu sam poljubio prvi put devojku. Tu smo sedeli na ovom kamenu gore. Da. Naravno, bili smo klinci i ona i ja i jednostavno, znači, moju prvu devojku sam prvi put poljubio baš ovde na ovoj kuli. Pričaju mi o luci i krogovi stari. Kakvih beše nekada na gardošu čari. Sa Brankom Najholdom prošetali smo i do čuvene gardoške letnje scene, gde se leti već dugo održavaju koncerti i predstave u okviru leta na gardošu. Branko pamti vremena kada je ova scena imala sasvim drugu namenu. Ta pozornica je 1956. godine podignuta i tu je trebalo da se odigravaju razni kulturni događaji. Jesu, oni se odigravali isprava. Posle toga je ta pozornica propadala. Jednostavno nije bilo nikak... Evo, ja se sećam kad sam bio mali, negde 57. 58. je... Moj otac me vodio, ovde su se odigravali boks mečevi. Zemun je imao prvoligaša u boksu. To je bilo čuveno jedinstvo, bokserski klub. I tu na pozornici su se održavali boks mečevi. Da. I to je bilo glavno, nekako ja po tim sećanjima iz detinjstva vezujem letnju pozornicu uglavnom za boks. Ja sam rođen u Zemunu, u čamcu za inat kumu. Bela čipka šlingovana, krstili me jednog maja kod Svetoga Nikolaja. Prošetali smo i do Sinđelićeve ulice, kičme gardoša, kako kaže naš sagovornik. Zastali smo pred kućom u kojoj je živeo od 70-ih do nedavno, a u Sinđelićevo je dolazio i kao dečak, dok je još stanovao nedaleko od Zemunskog parka. Tu je, kaže, bilo najpoznatije zemunsko sankalište koje je po jednoj kafani koje više nema nazvano kod Belog Zeca. Deca su rado odlazila da se sankaju i kod Belog Medveda na Roklicu i druga nekad poznata sankališta, ali je Beli Zec bio neprevaziđen, seća se. Sankanje na Belom Zecu je bilo vrlo važan segment dok smo bili mali deca i dan danas. Danas je, međutim, manje snega nego što je ono vreme bilo. Ja se sećam, svake godine smo dolazili da se sankamo. E sad, u to vreme, jeste, Beli Zec je bio najomiljenije sankalište, ali je bilo i drugih sankališta. Bila je sankanje niz Roklicu, to je današnja Ugrinovačka ulica, i tad je bila Ugrinovačka ulica, ali opet po jednom starom pekaru su Zemunci u to vreme zvali Roklica. I sad možete misliti kakav je to bio saobraćaj. Prolazilo je, danas je to jedna od najfrekventnijih ulica, ono vreme je prolazilo dvoje, troje vozila na dan. Što se tiče mog boravka na gardošu, tu sam proveo većinu svog života i u ovoj kući sam uradio, osim stambenog prostora u kome je sad moj sin, uradio sam i neki mali poslovni prostor, onda kad sam osnovao privatnu firmu. A tu se zvanično nalazi i sedište Zemunskog međunarodnog salona karikature i, ajde kažem, nečeg što postoji samo na papiru, to je Zemunski muzej karikature.
sva ta moja interesovanja u Zemunu, koja su u svim mogućim pravcima išla, šta god je bilo vezano za Zemun, ja sam izučavao. Između ostalog, jednog dana sam rešio da napišem knjigu o zemunskim karikaturistima, koji jesu najpoznatiji kao grupa karikaturista, najpoznatiji u Srbiji. Od 20-ak danas najboljih srpskih karikaturista je većina su Zemunci ili imaju neke veze sa Zemunom. Znači, ta Zemunska škola karikatura mi je dala povod da napišem jednu monografiju o njima i na promociji te knjige je bilo preko 600 Zemunaca. Bilo je u bašti Doma vazduhoplovstva. Ja sam priredio jednu malu izložbu njihovih radova i tako je rođen Zemunski salon karikatura. Onda sam rešio da od iduće godine se krene sa jednom međunarodnom manifestacijom. Ona je postala vrlo poznata u svetu. Ja sam se naputovao, pozivaju me širom sveta da dolazim na žiriranje. Na to. Znači, to govori o jednoj ozbiljnosti cele manifestacije i o jednom ugledu koji taj međunarodni salon uživa. I nikad neću ostaviti moj Gardoš i moj Čukovac. Moje ime je Zemuna. Zemunski međunarodni salon karikature jedan je od najznačajnijih u svetu, a za doprinos razvoju svetske karikature Branko Najhold dobio je i nagradu Međunarodne organizacije karikaturista FECO 2006. godine. Branko ima i veliku kolekciju vrednih karikatura i volju da je pokloni opštini Zemun, osnuje muzej karikature i obuči ljude koji bi tu radili bez ikakve nadoknade. Sa obzirom da su mnogi naši veliki karikaturisti baš iz Zemuna, smatra da bi bilo najprirodnije da i muzej bude tu. Međutim, iako bi za takav jedan muzej, kakav imaju mnoge države koje drže do svoje kulture, bilo potrebno tek dve prostorije, do sada nije naišao na podršku lokalnih opštinskih vlasti. Već godinama sve ostaje samo na obećanjima. E sad, za 17 godina koliko salon postoji, nakupilo se jako puno radova, to je preko 15.000 originalnih karikatura. Formirao sam jednu biblioteku od preko 1.000 knjiga vezanih za karikaturu. Tu su i pojedinačni predmeti raznih poznatih srpskih karikaturista od Ive Kušanića, Koraksića i drugih velikana. Znači, to jeste muzej po onome što poseduje. Nažalost, taj muzej je smešten eto tako u delu samo moje kancelarije, jer jednostavno nisam uspeo da nađem nikakav zajednički jezik ni sa kim koga bi to moglo eventualno da zainteresuje i da učini nešto da se napravi muzej karikature koji bi bio prvi i jedini u Srbiji, prvi i jedini u Beogradu. Par puta su me gledali potpuno belo, par puta su mi davali neka obećanja, ali evo do danas se tu ništa nije uradilo i sad već ozbiljno razmišljam šta da radim sa tim, jer ako to ne uspem da završim za života, to će sve završiti u nekom kontejneru. Znači, nešto što bi moglo da ostane na ponos Zemunu i na ponos na kraju krajeva i srpskoj karikaturi, koja je jako poznata u svetu i gde nas vrlo cene, jedna od oblasti gde je Srbija visoko kotirana, može da se desi da zaista završi u kontejneru umesto da se napravi taj jedan muzej. 50 i ne znam ko je presta detinjstvo moje, godina beše vrela i radila je skela. Branko Najhold odveo nas i na Zemunski kej, koji je pretvoren u šetalište pre više od jednog veka. Nedaleko od čuvenog restorana Venecija zabeležili smo priču o ovom čarobnom keju, nekadašnjem zemunskom korzou i velikom ratnom ostrvu koje se vidi sa mesta gde smo zastali. To je mesto gde je jako prijatno za šetnju i gde Zemunci, evo vidite i sami, to je kad je lepo vreme, onda je kej prepun šetača. A naročito masovno je to negde od 70. godina prošlog veka, kad se korzo praktično ugasilo zemunsko i preselilo se na kej. To korzo je bilo na glavnoj ulici, otprilike negde između centrala i bioskopa Sloboda. I
ja sam isto tu provodio večeri i večeri na tom korzu, to se znalo negde od 6:30-7 se izlazilo na korzo i dok se ne krene kući, dok sam bio manji ili posle dok se ne krene u kafanu kad se završi korzo, tu se šetalo. To je jedan fenomen koji se sad izgubio i ovi mlađi verovatno i ne znaju šta znači korzo i uopšte možda negde po unutrašnjosti to još može da se nađe, ali to zemunsko korzo je bilo čuveno, to nije moglo da prođe veče da se ne izađe na korzo. I obično su devojke šetale, one su pravile taj krug od centrala do kod bioskopa Sloboda se prelazila ulica, pa se išlo ovom drugom stranom i onda se opet prelazila ulica na Zebri i to se tako kružilo u krug, a momci su stajali sa strane i dobacivali ili gledali samo ili već šta. Naravno, tu su rađene i mnoge ljubavi, ono, na prvi pogled, na drugi pogled, na treći pogled. Bilo je i onih kavgi, bilo je sileđija, naravno, koji su izazivali tuče. Nikad se nije tuklo na samom korzu, uvijek se odlazilo negde ili u park ili u dvorište fakulteta gde bi žestoki momci delili megdane. U svakom slučaju, kažem, to korzo je bilo fenomen. Pod kulom sa rimskog zida, ka ušću preko lida, čula se pesma stara i glasovi lađara. Leti, mnogi Zemunci odlaze na Lido, plažu koja je uređena na Velikom ratnom ostrvu pre više od 100 godina. I Lido je dugo bilo neuređeno, ali je, mislim da je sad malo bolja situacija. Ja dugo nisam išao na Lido, nije mi više ni do kupanja, ni do čega što se toga tiče, takvih zabava, ali nekada sam redovno išao na Lido i to je bilo, kad sam bio mlad, znali smo moje društvo i ja da preplivavamo Dunav. I to je bilo opet siromašno vreme, tu se nosio ručak na plažu. Porodice su, ja kad sam išao sa mojim roditeljima dok sam bio jako mali, znam da je mama kuvala ručak, posto nosila u loncima, tu su se i punjene tikvice nosile i kuvana jela i lubenica koja se hladila u pličaku i pivo za ove starije. To se sve u pličaku hladilo, pozadešavalo i da nestane neko skloni lubenicu. Svašta je bilo, a sećam se da pravo bogatstvo je bila velika automobilska guma od onih kamiona. I to su ljudi u tu gumu bi seli i onda bi tako malo veslali rukama, zavaljeni kao u fotelju i vozali se po Dunavu. I dok sam bio mali, znam da sam stalno priželjkivo, kad bi ja imao takvu jednu gumu, to mi kao nešto bilo danas, ne bi naravno seo u tu gumu ni mrtav, ali u ono vreme je to tako bilo. To je bio neki statusni simbol. Bože moj, imaš automobilsku gumu u kojoj se voziš po Dunavu. Bez obzira što ja ne idem na Lido više, ono je, kažem, u svakom slučaju jedan značajan segment, a i ceo kompleks Ratnog ostrva je izuzetno značajan, čak i u nekim širim razmerama nego što su lokalne zemunske. Tu je ta oaza retkih ptica, ima i retkog bilja, neke sitne životinje. I mislim da do sada još nije dat nijedan pametan i celokupan projekat šta bi na tom Ratnom ostrvu trebalo da se napravi, a mislim da je krajnje vreme da se nešto uradi, znači da se plaža, da se zadrži kao plaža sa nekim možda bogatijim sadržajima i naravno da se sačuva taj veći deo ostrva koji je pod tim rastinjem i koji je stecište svog tog životinjskog sveta koji je redak i koji verovatno bi nestao da ga nema ovde i da nemaju te ptice utočište na Velikom ratnom ostrvu. Na Dunavu, na obali, trune i jedan čamac stari, već odavno sa njim niko, nit se vozi, nit ribari.
Prošetali smo Kejom i do Zemunske stare kapetanije, gde se već dugo nalazi i istoimena umetnička galerija. Tu su održane i mnoge izložbe naših sagovornika iz oblasti istorije, arheologije i karikature. Zgrada kapetanije pak nekada je imala sasvim drugu namenu, a današnja galerija koja je tu smeštena trenutno je nažalost jedina višenamenska galerija u Zemunu, kaže. To je mesto za koje me mnoge stvari vezuju, posebno u poslednje vreme, jer tu vrlo često organizujem izložbe, sve vrste izložbi koje pravim. To je mesto gde se tradicionalno održava Zemunski međunarodni salon karikature svake godine u junu. To Zemunci već znaju, ove godine će biti 17. po redu. A inače dobijam od uprave galerije, da tako kažem, termina i za druge izložbe. Tu sam imao svoje tri velike arheološke izložbe, tu sam imao izložbe posvećene istoriji Zemuna. Evo, na kraju krajeva 4. aprila otvaram novu izložbu o Zemunu, ovde opet u ovom prostoru, tako da mi taj prostor znači. Stara kapetanija je novi izraz, sad kad je ta kapetanija postala stara. Naravno, ona se zvala kapetanija, mada ona zapravo nikad nije bila kapetanija. To je bilo sedište austrijske kompanije DDSG. To je bilo najmoćnija kompanija sa plovilima na Dunavu. Oni su održavali sve moguće brodske linije na ovom delu Dunava i uopšte na celom Dunavu. Sedište kompanije je bilo u Beču, a ovde je bila njihova zemunska agentura. I naravno tu je bilo pristanište, odavde su lađe polazile sa Dunava, su polazile za Beograd. Tu je čak i onaj nesretni brod Niš koji je predstavlja najveću tragediju kad je potonuo u jugoslovenskom rečnom brodarstvu. On je isto odavde polazio. Ja se sećam kad sam bio mali, deda me par puta i tata vodili su me u Beograd brodom. Da li je baš bio Niš, dve lađe su se obraćale, Niš i Zagreb su bili. Ne znam sad tačno s kojom sam išao, ali znam da je tu bilo ukrcavanje. Ovde su se kupovale karte u kapetaniji, jel? I onda se išlo preko mosta na brod koji je tu pristajao i išlo se za Beograd. Još u meni zvone ona, daleka zemunska zvona, za svirovi, al mi fali jedna nota na gitari. Preko puta kapetanije nalazi se još jedno mesto veoma drago Branku Najholdu. Reč je o restoranu Stara carinarnica, čije ime slikovito govori o prvobitnoj nameni ovog zdanja iz 18. veka. Tu Branko rado svraća, a kad kad gosti restorana imaju sreću da im i ispriča ponešto iz istorije Zemuna i same carinarnice. Ovo je jedan restoran koji je meni jako drag. Prvo zbog ljudi koji ga vole. Oni nisu rođeni Zemunci, došli su iz Peći, ali ne kao izbeglice, došli su negde 70. godina i vrlo su se lepo etablirali, postali su pravi Zemunci, što meni jako odgovara. A s druge strane, to je jedan fini svet koji je razvio jedan biznis hotelsko-ugostiteljski i ovo je, prvo za ovu zgradu me vezuju lepe uspomene, to je nekadašnja carinarnica koja je podignuta, cela zgrada je podignuta negde u prvoj polovini 18. veka. Značajna je, znači, za istoriju Zemuna, sad je uređen tu i to je jedna od zgrada koja je dugo stojala tako, nije se znalo šta će, smišljali su te pivnice, te ovo, te ono, niko ništa tu nije uradio, na kraju ovi ljudi su koji se prezivaju Dašić, to je jedna porodica koja je kompaktna i vodi porodični biznis. Oni su napravili jedan jako lep restoran, a pošto smo mi prijatelji, želeo sam da pomognem, onda sam uradio taj interijer. Sad, jako je čudno da
od svega onoga što sam u životu radio, mogo bi, ajde da budem lažno skroman, mogo bi da se ponosim sa puno stvari, a ovo je jedna od stvari s kojim se najviše ponosim. Eto, koga god da vedem ovde, ja onako još s vrata kažem, evo, ovo sam ja uredio, ovaj, naravno, arhitektonski ne, ali sa tim fotografijama, koje jeste snimio moj deda, koji je bio profesionalni fotograf između dva svetska rata i bio je do 1960. godine bio profesionalni fotograf i moj atelje u Zemunu, na glavnoj ulici. I on je snimao puno po Zemunu, čisto ove dokumentarne snimke, znači sve ove fotografije koje se nalaze na zidovima su iz tog perioda, između dva svetska rata, puno delova Zemuna je tu koji su potpuno izmenili svoj lik i teško je danas ih i prepoznati. E sad u holu, znači čim se uđe u hodniku, čim se uđe u restoran, da bi bilo sve autentično i u stilu, su dve velike fotografije, to su dva carinika iz vremena kad je ovo bila carinarnica. Jedan od njih je moj pradeda, a drugi je neki njegov šef koji je bio tu. To sam našao u porodičnoj zaostavštini. Ne znam zašto je pradeda čuo i šefa svog i na slici, ali dobro, zatekla se i ta fotografija. I jednostavno uveličao sam ih i stavio sam tako da bude dobrodošlice ljudima koji danas dolaze u ovaj restoran. Kroz tu notu Dunav plovi, a dunavski gale voli. Sugardoše krila lome, stanuju u srcu nome. Stare fotografije kojih ima pregršti u svom domu, u porodičnim albumima i jednoj staroj kutiji za šešire, podsjetili su Branka i na njegove pretke. Većinom su, kaže, bili činovnici i veoma je ponosan na njih. Čak i njegova majka bavila se činovničkim poslom, ali je po starinskom običaju napustila posao kada je dobila decu, a njegov otac bio je istaknuti Zemunac. Ja sam jako ponosan na svog oca iz jednog razloga što on nikad nije bio član Saveza komunista u ono vreme kad je to moralo da se bude. A ljudi su jako cenili njegovo znanje i stručnost. I on je bio i načelnik u opštini Zemunskoj, bio je pomoćnik upravnika Zemunske bolnice, bio je znači na istaknutim funkcijama, a da nije bio član Saveza komunista. Što se tiče majke, majka je bila jedna jako omiljena u Zemunu, vesela žena koju su svi voleli. Ona je, kad sam se ja rodio, napustila posao. Pravo da vam kažem, ne znam ni šta je radila, i ona je bila neki činovnik, službenik. Ali kad sam se ja rodio, onda je ona napustila onako po starinski, posvetila se deci, posle mene se rodio i moj mlađi brat. I, kažem, ona je bila ona spona koja je držala porodicu na okupu i bila je žena koja je bila omiljena, jako duhovita, lepo je pevala, cela ta majčina linija su svi odlični pevači. Jako je lepo pevala, znala je da priča dobro i viceve i uopšte jedna žena koju su jako volili i naravno jako je dobro kuvala, pošto se ispraksirala kao domaćica, tako da su za nju pričali svi koji su probali njene kolače da su bolji nego kod cuker pekera, što ću reći, nego u poslastičarnici. Tako da, eto, to je jedna priča o toj mojoj porodici koja, kažem, nije neke značajne ljude dala. Možda sam ja prvi koji je malo šire poznat. Naravno, mog oca su znali, on je bio, kažem, radio je na nekim istaknutim položajima. Njegovo ime je nešto značilo u Zemunu, ali to je bila porodica koja je živjela skromno, građanski i ja sam jako zahvalan što sam dobio to jedno građansko vaspitanje u vreme kad se nije baš na to mnogo pazilo, kad je sasvim jedan drugi mentalitet ušao u narod i kad je i na kraju krajeva i kolonisti posle rata i neki svet koji se doselio, koji je nije imao te građanske navike koje smo mi imali u Zemunu i koji je još uvek na neki način zadržan u ovom gradu kao model ponašanja i način ponašanja i ophođenja i sa bližnjima i sa uopšte.
Ispletite debo lanac, vežite me kao camac, kraj platana kod sarana. Tragom starih zemunskih kafana, kojima je naš sagovornik posvetio i celu jednu knjigu, iz stare carinarnice smo krenuli uzvodno prema čuvenom restoranu Šaran, a usput kratko zastali kod još jedne na samom keju. Iza mene je kafić Familija, to je jedno od mesta gde moja supruga i ja volimo da navratimo i da dođemo. Sad je kej prepun restorana, kafića i svega ostalog, znači može da se bira gde god hoćeš, ali mi smo ovo nekako najviše nam prija ovde. Ej, Zemunci, ruku ruci, pa u čaše dolivajte, po zemunski zapevajte svom voljenom starom gradu. Stigo smo i pred restoran Šara na samom obodu Gardoša, napravivši svojim koracima nevidljivi krug i došavši gotovo na mesto odakle smo i krenuli. Jedan od simbola Zemuna, Šaran se gleda oči u oči sa Dunavom još od 19. veka. Restoran Šaran je mesto gde sam ja proveo veliki deo mladosti. Tu sam i počeo da odlazim u kafane sa mojim društvom, to su moja dva starija brata od ujaka i moja sestra od ujaka i neko njino društvo. Ja sam tu bio u to vreme najmlađi, ali uglavnom oni su me naučili kako se ide u kafanu, kako se ponaša u kafani i tako dalje. I provodili smo gotovo svako veče u Šaranu. Naravno, to nije bio ovaj Šaran, ovo je sad jedan modern Šaran. U ono vreme to je bila još stara zgrada sa olajsanim podom, sa onim vratima koje su se na šibovanje otvaralo kao u kaubojskim filmovima, u salunima na Divljem zapadu, ali je imala jednu specifičnu atmosferu i stvarno je bilo prijatno sedeti. Na kraju krajeva znali smo i sve kelnere i tu je, oni su nas voleli. Ja se sećam, pošto celo to društvo je bilo, svi su bili jako dobri pevači i ni skoro svi. Onda kad nas se skupi tako 10-12, vrlo često se i pevalo i mogli smo da dođemo i bez para, a često se i dešavalo da nemamo para za kafanu, da dođemo bez para, pa kad zapojamo onda sa nekog od stolova, nekom kome se dopadne ta naša pesma, onda je slao piće za sto, tako da je moglo da se provede i bez para u Šaranu u to vreme. Tu negde kad sam imao 18-20 godina, naravno doček Srpske nove godine je bio strogo zabranjen, a mi smo imali neki pakt sa kelnerima, kažem, koji su nas jako voleli i znali su da cene to naše stalno prisustvo, bili smo stalni gosti. Onda u 11 sati se pojavi patrola milicije, svi se pokupimo, izađemo i naravno odemo i kelneri i mi dodemo do prvog ćoška. Patrola sad ne ide dalje da obilazi druge restorane, da se striktno zatvori u 11, da niko ne može čekati Srpsku novu godinu, a mi čim vidimo da su odmakli, onda se vratimo u Šaran i tu smo nekoliko tih srpskih novih godina čekali. Naravno, zaključaju se vrata iznutra i ostane to samo moje društvo i neko od kelnera. Jedan je čak išao, to je bio neki Čika Panta koji je bio doajen tu uopšte i zemunskih kelnera i Šaranovih kelnera. On sedne na, imao je neki mali moped, sedne na moped, ode u Cara Dušana, tamo je stanovo i donese gibanicu koja je njegova žena spremila da bude vruća za ponoć. Tako da, stvarno me jako prijatne uspomene vezuju za tu kafanu. Svaku čašu ispraznite i bojemski nazdravite svom Zemunu lepotanu. Postoji gradska legenda da se nekada u Šaranu svakodnevno služilo neverovatnih 70 jela od ribe. Teško je poverovati da je bilo baš tako, ali jedno je sigurno. Kao ribarska kafana, oduvek je poznat po izvanrednim ribljim specijalitetima. Šaran je i danas jedan od simbola Zemuna, ali kao i tolike druge kafane, izgubio je starinski, bojemski, ribarski šarm, kaže Branko. Nema više ni tamburaša iz Kupinova svakog 2. januara. Šaran je
najstarija kafana koja postoji u Zemunu. Znači, bilo je pre Šarana, naravno, ali ona koja je zadržala kontinuitet i koja i danas postoji, to je Šaran. Ne zna se tačno godina kad je Šaran podignut, ali u svakom slučaju to je bio kraj 19. veka. Podignuta je ovde na ovom mestu zato što je par koraka dalje bilo pristan za skelu. I alasi zemunski su tu parkirali, ajde kažem tako, čamce svoje kad su se vraćali iz ribolova. I onda je to podignuto tako kao jedna vrlo skromna birtija koja je bila praktično ribarska kafana i kafana sveta koji se muvao tu po Dunavu. Tad još kej nije bio šetalište, nego je bio, ajde kažem, za privredu. Tu su ljudi odlazili skelom preko da obrađuju bašte, ribari su radili, lađari i tako dalje. Zadržala je jako dugo tu tradiciju svoje, tradiciju ribarske kafane. Čak i posle Drugog svetskog rata tu je bilo sedište, kad su ribare poterali sve u zadrugu ribarsku, onda su oni praktično imali sedište u Šaranu, a i zadruga se zvala Šaran, upravo po kafani gde su oni svi dolazili. Stigo smo i do Zemunskog parka i gimnazije, na čijem su se tlu u prošlosti nalazili kontumac i karantin. Naš sagovornik bio je dobar đak, ali nije mnogo mario za školu u vreme kada je sedeo u klupama Zemunske gimnazije, seća se. Na terenu bivše kontumaca, gde je bilo stanica za čišćenje kužne robe iz Turske koja je stizala i koji se nalazi otprilike na ovoj teritoriji koji pokriva današnji park, i karantin putnika, naravno, koji su u vreme kužnih opasnosti stizali iz Turske. Tu je kasnije oformljen park i podignuta je zgrada gimnazije. 1879. je ova zgrada, mada je gimnazija starija kao institucija, 21 godinu ranije, 1858. godine osnovana gimnazija kao institucija. Ja sam išao u tu školu, proveo sam tu 4 godine i dobro, to su neka lepa sećanja na one školske dane. Mada moram da priznam da nisam puno školu voleo i jedva sam čekao da završim sve. Moj otac je radio ne u vreme kad sam ja išao u gimnaziju, ali neposredno pre toga je radio u gimnaziji kao sekretar. I eto, ja sam poznavao skoro sve profesore koji su mi predavali. Mnogi od njih su se družili sa tatom, neki su igrali preferans sa tatom, tako da bilo mi je malo neobično kad sam išao u gimnaziju gde one koji mi predaju sam poznavao. Tamburašo, napni strunu, o gardošu i Zemunu. Nedaleko od gimnazije nalaze se i ulica u kojoj je Branko proveo detinjstvo, kao i njegova nekadašnja osnovna škola Svetozar Miletić. Među profesorima koji su mu predavali, posebno izdvaja profesorku srpskog Oliveru Miškovski-Đorđević, koja ga je podržala da se bavi pisanjem i drugim svojim pasijama. To je osnovna škola Svetozar Miletić, današnja. Ona je inače nastavljač tradicije najstarije zemunske škole, koja je osnovana 1728. godine. Naravno, zgrada je iz mnogo kasnijeg vremena. Zgrada je podignuta 1913. ali nije odmah čak ni useljena. Počeo je svetski rat i isprava je prvih nekoliko godina po izgradnji je bila bolnica Crvenog krsta unutra smeštana, a posle je bila škola. To je najelitnija, tako da kažem, zemunska osnovna škola. E sad ovde u ovom krugu tu se nalazi i ta osnovna škola u kojoj sam išao. Išao sam u gimnaziju, a stanovao sam sa druge strane fakulteta, tu i poljoprivredni fakultet. Ja sam stanovao u ulici koja se zove Nikolaja Ostrovskog. Tu sam se i rodio i tu sam proveo sve do 70. godina dok se nisam ocelio na Gardoš.
Tako da mi je sve bilo blizu, 2 minuta do osnovne škole, 2,5 minuta do gimnazije. A znam da su moji, kad sam bio jako mali, još dok nisam ni osnovnu školu upisao, onda su govorili, e, taman sve ti je tu na gomili, ideš prvo u osnovnu školu, pa u gimnaziju, a posle ćeš ovde na fakultet. Naravno, kad sam ja shvatio koji je to fakultet, da je to poljoprivredno, ništa nemam protiv poljoprivrednog fakulteta, i to neko voli, i to neko radi, ali to je apsolutno mimo mojih svih interesovanja. E, onda sam rekao, dobro, ipak ću u Beogradu da studiram, ovde neću. Nakon gimnazije, Branko je završio ekonomiju i celih 17 godina sa velikim uspehom radio u ovoj struci. Onda je rešio da se posveti nekim drugim svojim pasijama. Malo ko zna koliko je bogata bibliografija i biografija Branka Najholda. Samo njegove brojne knjige posvećene istoriji Zemuna pravo su blago, a objavio je i vredna ostvarenja iz oblasti arheologije, nekoliko zbirki pripovedaka, čak je imao i svoju izdavačku kuću Trag i pokrenuo i uređivao nekoliko časopisa. Za doprinos kulturnom životu grada dobio je godišnju nagradu Zemuna 2001. godine. Nekome je pak Branko poznat pre svega kao direktor pominjenog salona karikature, nekome kao hroničar sporta itd. Malo ko zna da je i veliki poznavalac afričke kulture i istorije i da se u njegovom domu u ulici dr. Petra Markovića nalazi izvanredna kolekcija predmeta iz Afrike. Bilo bi lepo da jednog dana, a može to biti i uskoro, bude izložena u adekvatnom muzejskom prostoru i dostupna javnosti. Jako me je privlačila Afrika što se tiče umetnosti, istorije, svega, i jednostavno u jednom momentu sam počeo da skupljam predmete afričke umetnosti, i uopšte da ovde nije sve umetnost, oružje ne spada u umetnost, ovi predmeti za svakodnevnu upotrebu ne spadaju u umetnost, ali to je nešto što čini taj ceo kompletan svet Afrike. I jednostavno sam se uvukao u tu priču i danas sam jedan od ljudi koji mislim da i dobro poznajem Afriku. Ja sam i pisao, jeste tačno. Sad pišem jednu veliku knjigu u Africi, ne znam kada će završiti, ali dobro. Gde se uglavnom obrađuje kolekcija, ali se pominju i drugi aspekti neke afričkih civilizacija i kulture. Ovo je kutak u kome, eto, napravili smo tako Afriku u Zemunu, kutak u kome moja supruga i ja uživamo, i kad nam dosadi Evropa, onda pobegnemo u Afriku. Tako da je ovde i sedim i pišem tu knjigu, tako okružen tim afričkim predmetima, tako da je cela priča jeste malo neobična. Kod nas nema puno ljudi koji skupljaju afričku umetnost i uopšte koji se bave Afrikom, ali eto, nađu se i takvi. Svom Beogradu i Zemunu Branko želi da mnogo više posveti pažnju kulturi. Bilo bi lepo da zatvoreni muzeji prorade, da se uloži ono malo što je potrebno, da kultura i njeni poslenici pruže mnogo. Kad meni dođe na otvaranje izložbe nekoliko stotina ljudi, znači da postoji potencijal, da postoje ljudi koji su zainteresovani za kulturu u Zemunu, da postoje ljudi koji su zainteresovani i za ono što ja radim i za ono što drugi rade na kraju krajeva. I da to je neki putokaz koji bi trebao da neko ko je danas na čelu ili će sutra biti lokalne vlasti, da mu bude smernica za ono što treba da razvije. Nije sve u pute, važna je kanalizacija, važni su putevi, važno je, ne znam, vodovod, važno je sve je važno. Zemunu mnogo toga nedostaje, ali nedostaje između ostalog i kulture. Sad, pošto kažem, ja sam neki kulturni poslovnik, onda bi ja voleo da se u kulturi malo više pažnje posveti ovom gradu.